I da smo Andrija nastavljamo Let's Play. Idemo tamo što smo stali, znači ajde. Što ćemo u ovoj epizodi. Pokušat ćemo naći se na drže kada upadamo se. Ja sam lupa. Znači, samo na to umrete će se, će padne, ne dođe na mene. To istina? Jeste, ajde. Čujem, mi ćemo sad na drvenice. Vidimo li ovdje nešto? Ne, ništa. Ajde, idemo. Mogli bismo da odemo da provjerimo što ima u vodi ovdje. Možda neću da ovdje stavim slava. Naravno možete napraviti kuću u vodi, a to je glupo. Hajde. Uj. Znači, ne treba vratići. Uj, odčet. Po. Došao moj pas. O, može, ovo je slatko. To je moj pas, znate. Mali je. Ovo još je mali, pa šta ja volim živote, pa mi je moviću. Idemo mi dole. Pa te nisi ne već čekati. Moramo se dobiti puno, znači, tako ja možete, ako svođu može biti sve drugo ime, možete da ne znam, ne ovako, ja, nema ništa, nema ništa, tu nema ništa, samo kad je ovako, tako, i, ruka, tu. Znači idemo, ajde, ako mi se prekinuo mi se snimak. Pa sad će ovaj traži 7 minuta, pa ćemo sve tako 8, 9, 10, žali se ovaj čisto traži 6 minuta, ali više sekundi. Idemo, naskočimo, top, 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 thumbnail. Idemo gore, tu, tu, tu. Znači ako čujete možda neku muziku pozadini, to je navijena pjesma. To je navijena pjesma, debela mi kesma. Ruka, tu, tako, bravo, idi to! Kakav parkour! Uđone! Ne baš, nisam uspio. Fail! Najveći fail na svijetu, idemo. Najveći blam je storage. O, šta se dešalo? Da, znači ovo. I desno mi dešalo. Ajde. I da vidimo da se ovako pravi krevet. Da, to je sigurno jedan dio kreveta. I sada dio. Top. Top. Znači ovdje imamo ovako drte. I menju. Hajde. Jer ovako se pravi krevet. Jep. Možete koliko hoće, a veliko. Koliko ne. Tako, ko prava Minecraft. Eto ga. Idemo sad. Mogu kopan drvo. Možda se znam da mogu kopan drvo. Nego hoćemo imati. Nemoj me, Andrija. Nemoj. Ti cool i amazing. Nemoj da me kopaš. Ej, tako. Ja sam cool i amazing. I molim vas. Recite vi u komentarima da sam cool i amazing. Da. Iako se imitiraš GDPR, ja ga ne imitiram, nego ja znam tu riječ. Iz njegovog videa, pogovorim u mom videu, to posuđe se šalim se ime. Ja volim njega, on je super gamer. Znači, ja sam cool, ipak, i amazing. Svako zna, idemo, adio!
Čubaka, eto. A dobro, Čubaku, ja ne znam kad sam gledao film Star Wars, ali nema veze. Sve da nešto umršem. Pa kao. Šalim se. Idemo. Možemo možda da dođemo u led. Ne treba nam led. To mi treba. Tako. Kako mi to staviti? Ako možete napravite vodu, vodenja. Čekajte se, ja sam pravda vodicu. Svi vi znate valjda kako se pravi led. Kako se voda pravi na hidranu, lako će. Vidite? Mene voditi se voli vrat, ali ne sad. Ajde, imamo menju. Čekajte. Ovdje. Pa evo sad je 6 minuta. Šta bi ti bilo? Šalim se. Činimo. Hop. Nemoj, Andrija, ne kopaj me, nemoj, ja sam mali, ti si cool i amazing, pušti me. Tačno, ja sam cool i amazing, a ti si glup. Da, glupo drvo, eto ga. Pa to je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao!